Dog style, evo, zdravo drugari. Želeo bih samo da vam kažem da pomognete moje drugarici da pobedi na konkursu za kućni ljubimci kao dog style, vidite. Biće zaštitni znak, ne znam čega, ali nema veze. Nisam to baš slušao, nego želim da joj pomognem. Pričali smo o tome pre neki dan. Zato ako imate Facebook, molim vas lajkujte ovu fotografiju. Šerujte drugima da i oni lajkuju i pričajte što moja drugarica jako želi ovo. Možda pas ne izgleda toliko lepo, ali je sladak u smislu. Zato lajkujte, ne mora da bude možda i dobra kuca u duši, mislim. Ne mora da znači, ja sam želeo, na primjer, Jazovića da kupim ružan, ali je dobar, znači, lajkujte ovu fotografiju, želim da pomognem toj drugarici da ostvari taj svoj san i da i pomozite i da ostvari tu želju. Ona za sad ima 30 i nešto lajkova i hvala vam što ste gledali ovaj video i molim vas lajkujte ovu fotografiju, nemoj video nego fotografiju. Evo, ostavit ću link u descriptionu ako treba da pomozite i da pobedi na takmičenju i hvala vam što ste gledali video. Hvala.